pukne. Ha, a pogledajte tek ovo, ostavim ovdje, mogu na tkaninu da stavim. I da pričam sa vama koliko god hoćete. Mislite da će da progori? E, pa neće. Neće. E, to je ono što je dobro. Da li je u pitanju svila, pamuk, što god, neće da progori. I zato je ono zašto volimo u stvari Philipsovu parnu stanicu. E, za sve one, a bilo je pitanja i nakon, to je bilo pre 2 godine, čini mi se, u čemu je tolika prednost. Evo da podsjetimo sve u čemu je prednost, pogotovo što ovdje imamo najnoviji model. Sada ću vam pokazati, imam ovdje i svećicu, imam i šibice. Ovako. Koliko je jaka para. Ali, većinu stvari ću vam pokazati nakon što ovdje napravimo takmičenje u peglanju. Neko od vas će dobiti parnu stanicu, a neko će dobiti standardnu peglu. Dobit ćete iste košulje i da vidimo ko će prvi da opegla. I pogledajte sad ovo. Kada dunem i vatro sunem. Wow. Toliko je jaka para, koliko je u stvari jaka i zašto toliko dobro pegla, vidjet ćete, ali neću ja ništa da demonstriram, jer onda ljudi mogu da pomisle da sam pristrasna. Već ću da pozovem da vi svojim rukama probate i osjetite razliku i tada ću da vam kažem zašto ova para, odnosno parna stanica, ovako dobro pegla. Ko je zainteresan da dođe da se takmiči? Oho, ima vas. Evo, vi u prvom redu i vi u posljednjem. Ajmo mi ćemo da peglamo. Dođi vam. Vi ćete da peglate. Mi ćemo da peglamo. Jel mogu oni? Mogu. Evo, dozvoljeno. Hvala. Izvolite. Hvala. I joj, ovako. Samo da znate, u stvari zanima me, ne znam, ti peglaš ikada? Ne. Ne, a zašto? Pa ne volim da peglam. Pa ko volim, a nemoj. A ti, Jovana? Pa ja ponekad, kad moram. Kad moraš? Kad baš moram, ali ako, na primjer, oblačim nešto preko toga, pa majicu samo napred opeglam, ne peglam nazad, ne opeglam rukave, ako tako što. Ono što se vidi, to peglam. Vi mi trebate, niste, dobro je što su došli, stvari. Nije ni loše što su došli. E, ovako. Ovdje je, Jovana, kod tebe klasična, standardna pegla. Ti imaš parnu stanicu. Dobro. E, dakle, možeš da stiskaš ako hoćeš na dugme, a možeš imaš i speed mod da stisneš i da sama ide non stop para. Toko ti hoćeš. Pa dobro, super. Znači ti. Super. Spremni? Ko će prvi da opegla košulju? Aj, ja. Maki se. Lakše ti ovako. Tako, okej, dobro. A vidi nju, pazi, ona gleda. Pa gleda od mene, hoće da vidi od mene. Ali to da se za ormar složiti. Hoće da vidi od mene. Da. Navijajte, za koga navijate? Tri, četiri, sad. To, bravo. Šta radiš ti? Da nađem šta je, na koliko stepeni mogu da pegla. Ja nisam ni stavio, ni, ne znam šta sam radio, ali vidim da pegla fenomen. Hm? Samo čas, malo. Jovana je namešta na tkaninu, samo da vam objasnim, pošto je bitna informacija, na koju da pegla, a kažu, ja nisam ništa namestio. Zato što nema potrebe. Ko pare stanice, nema nameštanja temperatura, jedna je za sve tkanine. Eto, tako da ti olakšamo. Tako je. A ti da si svoju pogodila, ne znam. Vidjet ćemo. Navijajte dalje. Fantastično. Dobro, nisi loš. Ozbiljno ti kažem. Ne, da vam kažem, džaba peglaš dalje. Izvini, Jovan se predupitrio te. Stvarno. Ne, ali si uzeo tu peglu. Ta-na-na-na. Dobro, ne ta-na-na-na ovo što jesi, nego ovo što nisi. Okrenula je što jeste. Znate šta, ovo mi je posebno drago, zato što ti veze sa peglanjem inače nemaš. Ako si ti uspeo sa parom stanicom da opeglaš, to znači da može svako. Bukvalno. Ja mislim da može svako, jer ako sam mora... Ja ispegla ovako, mislim da svako može. Jer pratila sam ga sve vrijeme, on kako pređe, stavi slobodno ovdje, gospodju, kako pređe jednu stranu, a recimo kad je bio rukav, ako pređe jednu stranu, on okrene i vidi da je već i ova druga ispegla. Da, mislim, toliko da, dobro prođe. Jest, si vidio? Jest. Da. I sam je pegla drugu stranu rukava nego samo jednu. Samo jednu, bukvalno nema ni potrebe. E sada, ono što smo pričali u stvari o pari, kada sam rekla kako je jedna temperatura za sve, to ima samo
Philipsova parna stanica i zato je posebna u odnosu na sve druge, jer jedino ona ima ovaj optimal temp, odnosno da jedna temperatura pegla sve. I sada ćeš ti, pošto si postao najbolji promoter ovde. Još da peglo. Pa zato što si baš onako kako jeste. Nema laži, nema prevare. Dakle, pamuk, svilan, Texas i lan. Ajmo. Ti ćeš još navaditi na peglanje. Da, meni se ovo baš dobro. Jel da, znala sam. Eto, dakle, ti moraš da premeštaš, ovdje nema premeštanja temperature, jedna za sve. E, ono što je isto dobra fora jeste što onoliko brzo koliko peglamo sa parnom stanicom, toliko brzo ona u stvari ispušta, ima jačinu pare. Ako je brže, ispušta više pare. Ako je sporije, ona to laganije. Tako da, ni tu ne morate ništa da vodite računa sami, sve morate da mislite ni o čemu. Možete da mislite šta ćete da radite posle peglanja. E sada, podigni ovu. Dajte si probaj, dajte. Tu mi je ko siroče neko. Ajde, dođe. Dajte meni malo. Dođe. Dajte meni malo. Podigni dođi, ovu. Dođe, koleginice. 800 grama samo. Pa ovo je... Šta ona ide? Sjajno. Hajde ti. Pa jeste. Pa jeste, zato što ovdje unutra već voda, iako ima mnogo manje vode, manji kapacitet, a ovdje imate 1,8 litara, možete da peglate, pošto ti da peglaš do mile volje. ne preterujem, a? Nemo da preterujem baš toliko, ali mogu tako nekako se da. Da, zato što ima stvarno veliki kapacitet. A, lepa, elegantna, može da vam bude gde god hoćete u stanu. Šta je bilo? Ja sam oduševljena. Hoćeš ti? Ja sam išao sam peglao. Baš je ovaj pleše. Pleše, jel da? Da. Pa da. Baš mi se sviđa. Pustiš neku muziku i peglaš. Da. Milina. Isplativa je. Milina. Jel njih neko ovdje potplatio kad ovoliko hvale? Ne. Ne znam da nije, žalim se. E, tako, hoćeš da probaš ti da probušiš balon? Da. Sama će se isključiti ako je zaboravite, eto je žene nama naročito bitno. Vesa nam jednom stavlja ovdje, sveći što je onaj tepihčić, kad izlazimo iz stana, ključevi, pegla i to. E, ovdje ne morate da mislite, jer ako je ostavite kojim slučajem, sama će se isključiti za 8 do 10 minuta. To se tebi sigurno može desiti. Pa da. Znam. U principu se vraća zbog takvih stvari. Da, znam. Tako da ne možete da pregorite, ne možete ništa. Imate mnogo više vremena za uživanje. U stvari, o tome se i radi. Mislim da je to najveća njena prednost, jer jako brzo pegla. Pegla čak duplo više nego ona standardna pegla. I samim tim vam ostavlja mogućnost da radite druge stvari, a da ovo što niko u stvari ne voli mnogo da radi, brzo prođe. Malo mi smetaju dugmići i ovaj... Pa smetati zato što ne moraš da zaobilaziš. Od titanijuma je ova ploča, može da je grebeš koliko hoćeš. Ne grebi mi peglu. Neće ništa biti, o tome se radi. Jedino ova parna stanica ima to, tako da možeš da ideš preko hoćeš. E tako, preko sebe možeš, preko... A možeš i vertikalno da peglaš, vidi ovo. Ajde. Gdje treba, ovdje? Tako. Strava. I aplauz! Dobili smo i parnu stanicu, ali i nove peglače.